Thank you.
Poštovani predstavnici medija, poštovani učesnici nastupa Srbije na svetskoj izložbi Expo 2020 Dubai, ostalo je još tačno 7 dana do otvaranja najveće manifestacije u istoriji čovečanstva, koja će ove godine okupiti 192 zemlje sveta i preko 25 miliona učesnika tokom 6 meseci trajanja izložbe. Dubai Expo će ugostiti najveće svetske kreativce, inovatore, naučnike, biznis lideri i državnike, a Srbija će se predstaviti pod sloganom Srbija stvara ideje, inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost. Danas smo se okupili kako bismo vam sa ponosom predstavili učesnike, kreativne stvaraoce, organizacije i nacionalne institucije koje će predstavljati našu zemlju u Dubaju pred celim svetom. Na samom početku, premijerno ćemo pogledati video koji predstavlja nastup naše zemlje na Dubai Expo. Dopao video koji potpisuje kreativni direktor nastupa Srbije na ovogodišnjoj svetskoj izložbi Dubai Expo 2020, gospodin Lazar Bodraža. Lazar, izvoli. Hvala vam što ste došli u ovakvom broju. Naš zadatak je bio da na već postojeće arhitektonsko rešenje koje je, da kažem, u suštini predstavlja jednu vremensku kapsulu, da u nju učitamo što više sadržaja i što više nasleđa sa ovih prostora i da to ostavimo za budućnost čovečanstva, što je negde i tema celog Expa. Što se tiče same te vremenske kapsule, mi smo se trudili da odemo što dublje u prošlost, tako da je neki početni, da kažem, moment koji obrađujemo u istoriji jeste sama civilizacija Vinče, koja je otkrovenje koje postoji već nešto više od 100 godina i koje želimo da predstavimo svetu kao neku vrstu blueprinta za čovečanstvo u budućnosti sa svim vrednostima koje civilizacija Vinče nosila sa sobom. Što se tiče same forme, da kažem kako želimo da taj sadržaj iskomuniciramo sa publikom u Dubaju, izučavajući, da kažem, kulturu naših domaćina, shvatili smo da tamo postoji taj veliki afinitet prema mitovima, legendama, i svemu tome što su usmena predanja s čime mi svakako ne manjkamo, a s druge strane postoji nešto što bi mogli da definišemo kao vrlo, da kažem,
da kažem, vrlo pompezan futurizam koji je tamo vidljiv na svakom koraku. Tako da smo se mi nekako potrudili da ovaj sadržaj upakujemo u jednu futurističku formu, ali da ostanemo dosledni ono što je autentično nasleđe ovih prostora. Što se tiče, sam paviljon funkcioniše kao jedno, da kažem, nelinearno, dramsko, filmsko iskustvo, gde će ljudi moći da prate razne narativne matrice i da prate, da kažem, razne priče koje će se, da kažem, komunicirati u samom paviljonu kroz filmsku formu koju ste sad videli, ali i kroz formu infografika, animiranih, interaktivnih elemenata i kroz samo i VR izložbu. Tako da kažem da je veoma u medijskom smislu bogat sadržaj koji će se stalno nadopunjavati. I za sam kraj bi istakao da je meni jedan lični, da kažem, stvar koja će se desiti u toku našeg gostovanja, u toku trajanja Dubai Expa, jeste saradnja između Biosense i Trilaterala, gde ćemo imati, mislim da kažem, oživljenog neolitskog čoveka iz Latinskog Vira koji će, da kažem, interagovati sa publikom u realnom vremenu uz pomoć MetaHuman tehnologije. Tako da to je meni lično moj, nešto što ja iščekujem, a svakako bih vas sve pozvao da dođete u paviljon, što u fizičkom formatu, ako ste za to imate, da kažem, vremena, a što, da kažem, virtualno preko našeg sajta i socijalnih mreža. Hvala vam velika. Sada želim da najavim kompozitora, vokalnog solistu i multi-instrumentalistu Slobodana Trkulju, koji je jedan od učesnika programa u Dubaju, da vam se obrati. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju. Velika mi je čast i veliko zadovoljstvo da po treći put u svojoj karijeri imam priliku da sa grupom Balkanopolis nastupam na Expo. Moram priznati da prva dva puta kada smo išli, sve se dešavalo na neki čudan način. U nekom smislu delovalo kao da je slučajno i delovalo kao da nije bilo tako dobro organizovano. Ovaj put, s obzirom da celokupan program i naše predstavljanje na Expo 2020 u Dubaju organizuje novoformirana platforma Srbija stvara, koju je inicirao predsjednik vlade Ana Brnabić. Ovo se dešava na jedan potpuno drugačiji način. Ovo više nije puko organizovanje programa i biranje bendova koji će nastupiti. Ovo sad joj spada u domenu kulturne diplomatije. Čast mi je da s ovim divnim ljudima koji su iza mene, Sanu Milić koja danonoćno radi da se sve ovo desi i kolegama, naravno, kreativnom ambasadorima, muzičarima, firmama koji se bave gaming industrijom i svim ostalim kreativnim industrijalcima, kako se kaže, budem deo ovoga tima i budem deo onog programa kojim će se Srbija predstaviti u Dubaju. Svi znamo da je Expo, svetska izložba, u neku ruku kao jedna vrsta olimpijade naroda, olimpijade država, gde se države takmiče da prikažu najbolje što imaju i sve to zarad prezentacije, popravljene imidža među svetom, da tako, ali isto tako da bi privukli te ljude u našu zemlju, da bi naši privrednici i uopšte naš narod imao neke koristi od toga, da tako. Jer na Expo se ne ide samo da bismo se hvalili, na Expo se ide da bi svi mi ovde mogli da radimo bolje, da prikažemo celome svetu to što imamo i da praktično čitav svet bude naše tržište. U tom smislu, presrećan sam što Srbija po meni prvi put na Expo ide na način koji je strukturalno organizovan, gde se mi iz kreativne industrije, kao neko ko, da kažem, ima tu meku moć da prikaže lice našeg naroda, tradicije, kulture, dostignuća, zajedno sa privrednicima i zajedno sa svim ostalima koji će učestvovati u predstavljanju Srbije, na jedan fantastično organizovan način predstavljanja. Sa ove strane, sa koje sam ja, gde se sve to dešava i gde zvone telefoni stalno i gde se mailovi šalju, nikada se ranije nije desilo da je nešto ovako dobro organizovano. Tako da, evo, mogu vam iz ličnog primjera ovako svedočiti da je
Jako sam uzbuđen što su ovi ljudi odabrani, što se na ovaj način putuju u Dubaji i bit će mi čast da budem deo Serbia Creates tima koji predstavlja Srbiju na Expo 2020 u Dubaju. Hvala puno, Slobodane. Na samom kraju, u ime Vlade Republike Srbije, obratit će vam se gospođa Ana Ilić, viša savjetnica predsednice Vlade Republike Srbije za kreativnu industriju i turizam i zamenica generalne komesarke Expo 2020, gospođa Tatjana Matić. Dobar dan, hvala vam puno svima što ste došli na ovu našu poslednju pres konferenciju, da kažem pred polazak na Dubaj, pred otvaranje tog zaista najvećeg svetskog događaja ove godine, a možda i u nekoliko godina, u kome ćemo mi veoma aktivno i veoma, nadam se... Do sada smo uglavnom pričali i već znate da Srbija ovoga puta nastupa sa najvećim paviljonom do sada, jednim od samo 80 naročitih paviljona koje imaju države od ukupno 190 njih koji uopšte učestvuju na Expo. To je za nas ogromna čast, a još je veća čast što nas Emirati dočekuju kao zaista velike prijatelje. Izuzetno prijatno tako doći tamo, ali je i ogromna odgovornost. Takvu ulogu smo naravno zaslužili zahvaljujući ozbiljnom radu i predanom radu i predsednika Vučića već godinama, koji radi mnogo na ovim diplomatskim i ekonomskim odnosima, kao i same vlade Republike Srbije. Već smo vam rekli da ćemo imati nastup pod brendom Srbija stvara, odnosno Srbija stvara ideje sa temom inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost i da ćemo pokazati fantastičnu istoriju naših prostora od Vinčanskog dobra pre 7000 godina do moderne Srbije. Imaćemo i veoma ozbiljan biznis program, dovećemo preko nekoliko stotina privrednika koji će kroz 11 tematskih nedelja, 5 investicionih konferencija i u posebnom prostoru koji se zove Business Hub, kao i u jednom celom spratu na našem paviljonu, moći da produbljuju svoje poslovne interese i odnose sa Emiratima, sa Bliskim istokom, pa i sa celim svetom. Ali ovaj događaj ne može da prođe zaista bez kulturne diplomatije. A mi tu i tekako imamo šta da pokažemo, a moramo i da opravdamo to što nas je BBC nazvao jednim od 5 najkreativnijih gradova na svetu, što nas je Expo zvao da uz Italiju i Kanadu vodimo nedelje inovacija i nedelje kreativnih industrija, i što se nazivamo Silicijumskom dolinom Balkana. Upravo zato smo osmislili ovaj program u kome učestvuju zaista mnogi umetnici. Tako da ćemo tokom tih 180 dana imati oko 150 različitih događaja. Beskreno mi je drago i užasno sam ponosna što stojim ispred ove naše ekipe, ovog našeg tima fantastičnih umetnika, od ansambla Kolo, do etno mreže koja nam se uključila i koja će naročitim dizajnom oplemeniti naš paviljon, koji inače je užasno modern i sav digitalan, ali neki elementi koje nam etno mreže pravi će učiniti taj paviljon autentično srpskim, što nam je jako važno. Imamo brojne operske pevače, fantastične umetnike koji se bave bezbrojnim umetničkim disciplinama, fantastičan tim koji vodi Lazar Bodroža, divnu kostimografkinju, dizajnerku Ivanu Vasić, koja je za nas dizajnirala i kostime za videa, ali i uniforme za naše ljude na paviljonu. Puno džez pevača, džez bendova, operskih pevačica u nekim potpuno neverovatnim novim izdanjima. Divne Jelene Gavrilović, divne Lene Kovačević, žao mi je što nisu svi mogli da budu sa nama danas ovde, a bit će nekoliko fenomenalnih iznenađenja o kojima ćemo tek govoriti. Ono što mi isto drago da spomenem je da ćemo sa Stefanom Milenkovićem napraviti mladu muzičku reprezentaciju Srbije, zašto ćemo posebno otvoriti konkurs da se prijavljaju mladi talenti i njih ćemo povesti od Dubaji kao najsnažnije nove snage koje imamo da pokažemo kao pravo lice naše moderne Srbije. Zaista sam veoma ponosna i na moj tim i moram beskreno da im se zahvalim svima iz Nacionalne platforme Srbija stvari i kabineta predsednice vlade na ogromnom zaista radu i trudu. To je nešto neverovatno šta ti ljudi rade svaki dan. Zaista
nekad se osjećam ja najlenijom od svih njih i beskreno im hvala na tome i hvala vama, vaša podrška je užasno važna i podrška celog društva, da stvarno Srbiju pokažemo na najbolji mogući način i da pokažemo ono što mi stvarno jesmo, što svet možda dovoljno i ne zna. A to je jedna divna, otvorena, gostoprimljiva, ali izuzetno napredna i naučno napredna zemlja koja će da pokaže kako je vođa u digitalnoj poljoprivredi i kako svoje naučnike, a to ćemo posebno pokazati kroz upravo ono što je Lazar pokazao, taj MetaHuman projekat, to je jedno revolucionarno naučno otkriće, zapravo tu nam je Sofija Petrović, naša naučnica koja će, izvini, Sofija Stepanović, koja će, ima nekoliko Sofija, pobrkala sam, koja će nam pokazati upravo to kako ćemo na digitalni način moći da vidimo kako izgledao lepenski čovek, odnosno neolitski čovek. Da ne tužim više, hvala vam mnogo i nadam se da ćete biti uz nas kroz tih 6 meseci, a mi ćemo vam pružati mnoštvo informacije, mnoštvo snimaka iz Dubaja i vidjet ćete kakve ćemo fenomenalne nastupe imati ovih naših ljudi. Hvala vam puno. Ostanite samo, ukoliko imate neka pitanja, molim vas sada je trenutak da postavite.